Domicei Gordon. Tomica je malena plava lokomotiva koja jako voli vući vagone. Ima malene plave kotače, maleni kotao i kratki crni dimnjak i crveni odbojak. Tomica je radio na kolodvoru. Dovezivao je vagone i pripremao je za ostale lokomotive. Kad bi se vratila lokomotiva sa puta, Tomica bi odvukao prazne vagone kako bi se velike lokomotive mogle odmoriti. Više od svega, Tomica je želio imati vlastiti odbojak pruge koji bi putovao, tako bi postao zaista korisna lokomotiva. Tomica je pomalo bio nestašan. Mislio je da nikoja druga lokomotiva ne radi tako marljivo kao on, pa je često zadikivo ostale. Jednog dana, kad se Gordon vratio sa dalekog puta sa velikim ekspresnim vlakom, bio je jako umoran i baš kad je krenuo na spavanje, kad mu se Tomica prišunja i zazviždio. Budi se, ječno! Gordon se jako uplašio i Tomica je odjurio smijaći se, a Gordon je jako bio ljut. Sutradan ujutro Tomica se nije hitno probudio. Njegov strojovođa i pomoćnik nikako ga nisu mogli pokrenuti, a bližilo se vrijeme za Gordonov ekspresni vlak da krene na put. Gordon je čekao i čekao, ali Tomica nikako nije stizao sa vagonima. Konačno se Tomica pokrenuo. Šta je bilo, šta je bilo? Zjevao je Tomica. Požuri se, Tomice, gunđao je Gordon. Ti požuri, odgovorio mu je drsko Tomica. Tomica bi obično povukao vagone Gordonov vlak. Tomica bi obično pogurao Gordonov vlak i tako mu pomogao da krene. Kad bi Gordon dobio pravu brzinu, radnici bi ga otkačili Tomicu tako da se Tomica vrati natrag. A tog jutra Gordon se isplatio, iskoristio pravu priliku. Htio je da vrati Tomici, zato što ga je onako uplašio. Krenuo je tako brzo da radnici nisu stigli otkačiti Tomicu. Gordon je odmicao iz željezničkog kolodvora. Vučio je sa sobom i vlak i Tomicu. Tada je počeo voziti sve brže i brže. Bilo je to prebrzo za Tomicu. Stani, stani, zviždao je Tomica. Brže, brže, brže. Požuri se, Tomice. Smijao se Gordon. Ne možeš na pobjeći, ne možeš na pobjeći. Smijali su se vagoni. Jadan Tomica je jurio sve brže nego ikad. Jadni moji kotači. Potpuno će se istrošiti. Više nikad neću biti onaj stariji. Kad je napokon stigao u željezničkoj postaji, Tomica je jedva došao do daha. Radnici su ga otkačili i natočio je puno vode u njegov kotao. Moj mali Tomice. Nasmija se Gordon. Saznaš šta znači marljivo raditi za ne? Jadan Tomica još nije imao snage da mu odgovori. Samo mu se kotao zacrvenio što je zadihanosti što od srama.